zdravstvo za vreme COVID-a iznutra. Ti si danas u zdravstvu, načelnik si sektora u bolnici. Kako izgleda funkcionisanje zdravstva pod COVID-om? COVID-om. Bukvalno tako. Kao što si rekao. Pa, mi više ne funkcionišemo normalno. Znači, zdravstvena zaštita je potpuno zatajila za opštu populaciju. Sve bolnice su podeljene na COVID i ne-COVID sektore. Svi lekari su u COVID sistemu. Trenutna situacija je katastrofalna, ja ću reći za Vršačku bolnicu, gde imamo 4 COVID odelenja koja nismo imali prošle godine kada nije bilo ni vakcine, kada nismo ni znali puno o virusu i o terapijama. Znači, mi imamo 4 COVID odelenja mala Vršačka bolnica, gde su angažovani anesteziolozi, lekari drugih specijalnosti, internisti, svi su u COVID sistemu, medicinske sestre, čistačice, gde je normalno lečenje uobičajeno, na primjer ja kao što sam ginekolog ili moje kolege hirurzi, urolozi, gde je rečeno samo hitno se operiše. Znači, imate situaciju već druga godina sa povremenim popuštanjima, gde smo naravno radili elektivni program, gde vi više ne možete da lečite pacijente zato što oni imaju neke zdravstvene tegobe, a da nisu hitni.